Čekaj, gde si pao? Šta nije u redu? Pao sam na sofu. Ali čekaj, pa tu je bio moj tablet. On je polomljen. Kako može biti polomljen? Sve je u redu s ekranom. Pogledaj. A ovde? Opa, a šta je to? Evo pogledaj, bio je odličan, a onda si ti skočio na njega i ekran se malo iskrivio. Pa, upravo si, jeste se malo iskrivio. I šta sada da radimo? Pogledaj kakav je ćošak. Da, upravo si, baš izgleda kao da će da se slomi svakog trenutka. Ali možda je već tako bilo. I šta sada da radim? Pogledaj još malo i slomit će se. Zbog čega se raspravljate i recite mi šta ste uradili sa tabletom. Artur je skočio na tablet. Kako je to uspeo? Pa mi smo trčali okolo, borili se i onda je Artur skočio na njega. Pogledaj. Ništa ne razumem. Samo vidim da je tablet iskrivljen. Kako ste uopšte uspeli da ovo uradite? To je to. Arture, reci mi iskreno zbog čega si bežao od Davida. Pa problem je što igrali smo se i onda je on postao jedna velika izdajica. Čekaj, misliš kao Among Us izdajica, takva izdajica? Da on je zamenio zadatke koje si ostavio njemu sa mojim. Ali ja ih nisam promenio. Čekaj, pričamo o zadacima koje sam ja zadao? Da, Da, pošto ja sam došao i video sam da piše ofarbaj bicikl, a ja sam ostavio zadatak operi bicikl. Mislim, zapravo nije ispalo toliko loše. Da, ispalo je odlično. Pa reci mi zašto si mi isekao odeću? Pa rekao si mi da će tamo biti zadatak, ja sam otišao tamo i pisalo je iseci svu odeću. Pa, okej, dobro odeća, nekako ćemo da iskoristimo tu odeću. Okej, reci mi šta je sa suđem. Pa sa suđem je malo drugačija situacija. Mislio sam da nešto slomim čisto da vidim da li me neko posmatra. Ali sve ovo krivica Davidova jer je previše igrao igricu Among Us i sad želi da bude izdajica. Davide, da li je ovo zapravo istina? Da, hajde reci svima da si to uradio ti. Pa da, promenio sam. Okej, sve je dokazano, znači to si sve uradio ti i to svom bratu. Vidiš, rekao sam ti da sam znao. A lepo smo ti govorili da prestaneš da igraš na tabletu i na telefonu, ali dobro, tablet već skoro uopšte ne radi, tako da mislim da je ovo dobra stvar koja se desila. A i svakako ja ću sada da ti oduzmem ovaj tablet i više nikad nećemo čuti ništa vezano za Among Us ili Sirenoglavog ili tako te neke glupe igrice. Tata, ali šta sada da radim? Pa igrat ćeš se sa drugim igračkama. Imam jako cool poklon za tebe. Kakav? Okej, pogledajte ovo, narode. Ovo je super cool robot. Mislim da će vam se svideti. Biće jako zabavno. Cool, jako dugo sam želeo ovo. Okej, ako se budeš ponašao dobro, kupit ću ti još jednog, jer oni kada se upare, oni postanu prijatelji i bit će još mnogo više cool da se igraš sa njima. iPad ću da odnesem i to je to, igraj se. O, ovde možeš da instaliraš aplikaciju. Arture, tata je uzeo moj tablet. Hoćeš mi dati svoj telefon? Okej, daću ti telefon, ali samo se seti, možeš samo da se igraš sa robotom. I ako upališ Among Us, tata će mi uzeti telefon, tako da molim te, nemoj to da radiš, okej? U redu. Dogovorili smo se.
Ali kako ti upravljaš sa njim? Among Us, sirenoglavi. Davide, da li si opet vikao Among Us i sirenoglavi? Da li sam dobro čuo? Pa, slučajno sam se proderao. Tata me je upozorio. Da li želiš da uzme i moj telefon, a ne samo tvoj tablet? Želiš li, reci mi? Pa, samo sam pomislio da smo robot i ja odlični plesači. Pokaži mi. Evo, pogledaj. Pritisneš ovo dugme i on pleše. Pa, okej, ništa, idemo odavde. Ali zapravo, ko je to bio? Among Us sirenoglavi? Ili sirenoglavi Among Us? Ok, mislim da je bolje da idemo u drugu prostoriju. U suprotnom će se vratiti. Ok, hodajmo po liniji. Opet Among Us sirenoglavi. Opet je nestao. Kakvu sam to buku opet čuo? A šta si tačno čuo? Upravo ono što sam ti rekao, da ne govoriš. Sirenoglavi Among Us. Tiho, ako ti nije žao tvog tableta, nek ti bude žao mog telefona. Uopšte ti nisam govorio za to. Rekao sam ti o ovom robotu. On može da hoda po ovim linijama. Po ovim linijama, pa ja sam čuo ipak nešto drugo. Okej, hajde, pokaži mi onda. Da li si siguran da može izaći iz nekakvog lavirinta? Da. Pogledaj samo koliko je pametan, jer uz pomoć ovih linija on će pronaći put da izađe. Trenutno je unutar lavirinta i to mu ne predstavlja veliki problem. Cool, prošao je. Da, Vidiš kako je cool robot. da, jako je cool, hajde, idemo. Hajde da vidimo šta još umeš da uradiš. Možda možeš još nešto da kontrolišeš. Dakle, idemo. Okej. Ko si ti? Da li si opasan ili ne? Among Us ili sirenoglavi? Ko si? Da li si dobar ili si strašan? Morat ću nekako da te sakrijem, da mi se ne bi rugali. A šta je sa tobom? Čekaj, nemoj da nestaneš. Among Us! Hej, gdje je opet nestao? Šta je to bilo? Šta ponovo čujem? Samo ti se učinilo. Snimao sam neke zvukove. Kakve zvukove? Pa vidi. Among Us. Among Us. O, stvarno cool, ali reci mi da li možeš još nešto da kažeš? Pa tako sam i mislio. Okej, ovo dugme treba da pritisnem? Da. Ćao svima. Ćao svima. Cool. Vidiš, tako je cool. Tako je cool. Čekaj, da li možda može da menja glasove? Možeš da ga kontrolišeš i pljeskanjem. Kako? Hej, šta radite? Gledaj njih, oni sada tapšu rukama.
Čitav dan slušam krike od Davida. Ali to je samo moja mašta, Davide. Ali mi to stalno govorimo. Nije mi ništa rekao. Moguće da nisam baš sve rekao, ali rekao sam vam za telefon. Pa narode, uzimam vam telefon i to je sve. Ali nemoj uzimati moj. Tata, ali njegov je. Da, ali on ti je dao da igraš i onda se vi menjate. Nije u redu da koristite pravila na takav način, nije okej. Ali ako dobijete jako puno lajkova, onda ću vam vratiti telefon. U redu. Molim vas, narode, stavite lajk. Narode, meni je oduzet telefon i sve se to desilo zbog Davida. Molim vas, lajkujte. Nije toliko teško, vidite da vas čak i robot pita. Tako da očekujemo vaš lajk. Ćao svima. Ćao.